Pa evo i ja sam odlučio posle dužeg vremena, 10 godina koje smo zajedno proveli, ja sam sa vama radio, podsjećao vas na dane kad ste igrali folklor, jeste da je ovo trebalo da bude generacija veterana mladosti, ali sticajem okolnosti mnogi su se izgubili, neki umrli, neki se povukli, tako da su ostali i drugi koji su se kasnije priključili. Evo, ja vas sad sve pozdravljam i želim da ovo popodne proslavimo zajedno, da se setimo na 10 godina provedeni zajedno i da kažemo da je došlo vreme da se svako krene nekim svojim stazama i da neću vas više zamarati, da vas teram da nešto radite što... Ali dobro, evo, ovo je sad jedno popodne druženja i neki oproštaj sa vama, nekim mojim bivšim folklorcima, nekim prijateljima i tako dalje. Ali moram da istaknem, ovde imam one koji su stvarno bili moji učenici u mladosti, ali ima tu oni koji su se kasnije priključili. Evo, Janoš, on je najbolji slikar među folklorcima i najbolji folklorac među slikarima. Bravo. I tu su i ostali koji su došli iz drugih utrumičkih društava, ali ja sam ih sve prihvatio i mi smo svi zajednički se družili, radili, ali evo, ova korona je pomogla da stanemo, a po meni dosta je bilo. I malo smo omatori. Da, dosta je bilo. Mnogi su se povukli. Molio bih tebe da pronađeš naše snimke 50 godina mladosti, 65 godina mladosti, tamo su svi oni koji su počimali i koji su vršili, su sve moji učenici, ali evo, vreme je uticalo na to da nas je sve manje i manje i ja ne želim više da nekoga opterećujem. Evo, to je to. Pozdrav svima. Hvala, puno Mara. Hvala, Mara. Hvala, Mara. Hvala Marko na trudu, hvala. Puno ste nas naučili, puno smo tog lepog s vama proživeli i prošli zajedno i mi vam zahvaljujemo. Bravo, hvala. Od mene nisi uspeo napraviti najbolji folkloraš, ali ima još vremena. Ja sam rekao, najbolji folkloraš među slikarima i najbolji slikar među folklorcima. Evo za ovaj, evo uždripči krv za ovakvi govor. Za ovakvi govor. Hvala, hvala. E sad, molim te, sedi. Ja ću da kažem par reći. Prvo, hvala Marku što nas je pozvao. Ja smatram da je ovo jedan svečani naš sastanak. Ne fali mnogo, jedna osoba fali, valjda. I ja bi se zahvalio Marku na ogromnom trudu, na ogromnom zalaganju. Prvo kao meni najnespretnije folklorašu među slikarima. Ja da sam na njegovom mjestu bio, davno bi ja rekao hvala vam ljudi, ali on je istrajan čovjek, umjetnik u duši, pesnik, folkloraš odavno. I on zna šta je početak, zna šta je sredina, zna šta je kvalitet i šta je malo možda manje od kvaliteta. Mi smo se trudili koliko smo mogli, uz sve neke naše poteškoće, neko mora kući, neko mora kod unuka, neko mora da radi, neko... Pa to je propratni deo već u ovim godinama, pa smo se lepo sastajali i družili se i prije folklora i posle folklora. I ja mislim da smo kod Marka prvo ja naučio jednu ogromnu disciplinu u folkloru, ogromnu disciplinu i jedno ogromno znanje koje je on nama preneo. On je bio u stanju na svakom času da nam ponavlja po 3 puta iste korake koje je već bezbroj puta ponavljao. Međutim, mi smo to kako tako, ali varili smo. Tako da je to bilo jedno lepo druženje 10 godina i mi u ime svih, ja bih se zahvalio Marku na trudu,
i na znanju koje je nama preneo. Marko, hvala ti na svemu. Hvala. Hvala tebi na lepim rečima, mislim da si u pravu, neću ti ništa. Tako ga jako bališ, što se tu nastavi. Neš me više, neš me isterati. Ne, ja samo sam rekao da si ti najbolji folklorac među slikarima i najbolji slikar među folklorcima. Sve sam rekao. Sve je rekao.